Što se tiče rada u COVID bolnicama, kako smo mi otišli tamo, oprema je bila u kompletu. Znači, što se zaštitne opreme tiče nas lekara, sve je bilo u fullu. Što se medicinske opreme tiče takođe, znači, novi klinički centar je bogato opremljen i to je omogućilo da ceo sistem funkcioniše i preživi u Nišu. Znači, to nije napravio novi klinički centar i opremljeno ovako kako je opremljeno savremeno, ja bih da šta bi ono sve ličilo sa opremom oko 10 godina koje je bilo u stavu. Tako da oprema je bila. Međutim, trebalo je neko vreme da lekari i medicinski timovi profunkcionišu na adekvatan način. I trebalo je neko vreme da ceo sistem zaživi. U pitanju su bili dani, možete da mislite da smo mi lutali nedeljama ili svetima. Znači, jednostavno, taj prvi udar je sve nas zateklo nesmeno. I infektologija i pulmologija, pa nas zanje i anestezijologa. Ali smo u tobi naučili i potrudili se da se popravimo. Mamo, kako objašnjavaš ovo da su relaksirani sada uslovi? Da li smo u toj fazi, da li vi lekari to osjećate da je tako? Ti se vraćaš za neki dan i šta to znači? Da, gledajte, ovdje je situacija u realnosti posto u odnosu na neke mere na primjerne. Znači, nama je sada nužnija situacija i relaksiranja, zato što smo u proteklom periodu bili disciplinovani kao država i kao ono. I prilično se restriktivno ponašali. I jeste tačno da je manji broj pacijenata koji smo uključili na bolničko lečenje. Jeste tačno da je manji broj pacijenata na mehaničku ventilaciju. I lakše su kliničke slike. Ali je to jedno multifaktorijalno upravljoga. Prvenstveno ljudi su bili aprila meseca klinično disciplinovani. Za razliku od marta meseca, kada su bili nedisciplinovani, pa je sve to stiglo aprila, početkom aprila da naplatu. Tako da april je bio prilično pod kontrolom. I mi sad imamo ovo relaksiranje situacije. Tako ste primetili i u Republičkom kriznom stavu direktor Ginekološke klinike je prilično rezervisan prema popuštenju ovih mera. I imam utisak da svi lekari koji su kao direktno obraćeni prilično oprezni kada je popuštenje restriktivnih mera u pitanju. Mi se prilično plašimo da možemo iz ovoga izaći, a vidjet ćemo već do 2-3 nedelje da li je trenutak popuštenja mera bio pravi ili je trebalo se to tako još malo. Prilike sve ovde kasne za 2-3 nedelje.